Ne, Zak, tvoje patnje mi pruži zadovoljstvo. Jedi to. U redu, samo prestani da zujiš pored mog uha. Smislio sam kako da pojedem taj odvratni hamburger od luka. Prvo moram začepiti nos. Odlično, tako je mnogo bolje. Nije loše, Zak. I ja ću uzeti štipaljku. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. U redu, i ja ću onda. Ni meni se ne sviđa miris luka. Hajde, počni, Zak. Nadam se da ću uspjeti. Ova količina luka me jako plaši. Srećom, više ne osjećam njegov miris, to je dobro. Pa, može da se jede, mislim da ću uspjeti. O, Zak, možemo biti ponosni na tebe. Naravno, uradio sam to. Vidite, mogu čak i da jedem luk bez hleba. Baš sam hrabar. Bravo, svaka ti čast. To nije baš prijatno, ali preživeću. Ne mogu da zamislim kako ti je. Mislim da je to prelako za tebe. Moram ti iskomplikovati zadatak. Vrati mi štipaljku, Mary. Ugušit ću se. Probaj da je uzmeš. Wendy, daj mi svoju štipaljku. Loše mi je. Gubim svest. Jadan Zak ipak nije preživeo to. Baci kocku, Wendy.